Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, Sergej Milinković-Savić. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada naš standardni reprezentativac, vaš domaćin, Ivan Ivanović. Dobro veče. Ja, više ne trčim kad silazim iz stepenice, ste pravili? Šima se ložim kad se svi znamo, videli smo se pre 3 minuta pre nego što smo počeli. Kad su tu one tetke, onda hoću malo potrčim kao za njih. A sam skapirao posle 11 sezona da uopšte više nemam toliko godina i nije to to. Zadišem se i onda ne mogu da ispričam šta sam hteo. Misliš? Pa vidi da ti kažem, ako karijera potraje, bit će kao... Dobro veče. Šta ima? Kako, Bane će da dođe mi da ruke da me dovede do markira, znaš. Jer bi mi dao... Zna. Ti si moja mačkica. Dobro. Marko Jarić bacio oko na ćerku poznate voditeljke. To su zapravo dva oka, nego su mnogo blizu. Horoskop. Horoskop. Jarac. Posao. Šef vam je pre 6 meseci rekao da ćete dobiti povišicu za 6 meseci. I evo, izgleda da ćete je dobiti za 6 meseci. Zdravlje. Vaš trenutni nivo kondicije, zadišete se dok otvarate pasijans. Ljubav. Venčajte se da biste mogli da raspravljate o tome koji je pravi način da se baci karton mleka. Vodolija. Posao. Ljudi uopšte nisu primećivali da ste nepismeni sve dok niste postali majstor za tetoviranje. Zdravlje. Lekar vam je zabranio da jedete meso, tako da sad jedete samo viršle i parizer. Ljubav. Da ste u ozbiljnoj vezi, shvatili ste po tome što se više ne smejete. Ozbiljna veza. Dobro, idemo što ima od vesti i novosti. Komunisti su tražili u Beogradu ulicu za Xi Jinpinga. Ili ako ne može, onda bar četvrt. Boga mi kako nas je snabdeo ovim vakcinama, ja mislim da će dobije polutku. Da. Realno. A? Jedino se mi rokamo. Sad se svi zbunjeni. Šalim se, šta mi. Završeni radovi na 3 osnovne škole. Najbolji radovi će biti istaknuti na panelu u hodniku. U Beogradu je... U Beogradu je otvoren Sarma bar. Nije neki izbor, on služe Sarma bar. Ali kažem da je dobar izbor. Stvarno, ja nisam još probao, ali vidim ljudi hvale po Twitteru, tako da verovatno je Sarma bar dobro, majko, nemam pojma. Opljačkan Karađorđev muzej i ukradene dve krune. Za koga li je druga, majko? No? Potencijalna vlasnica druge krune se smenjuje u neverovatnom brzinom. U Novom Sadu položeno prvih 500 metara brze pruge. A sad dalje, ko žurio vrat slomio, ješ ga. Kovaks Srbiji nije isporučio ni jednu vakcinu. Što bi rekao Šešelj, kakav Kovaks, taj samo crta mene sa zavođavom kašikom. Lekari najavljuju vakcinacija moguća i u kućnim uslovima. Gage Đoganić je ipak na sajmu. Stranci dolaze u Beograd zbog seks turizma. Vide jebu nas ovi naši za džabe, pa da probaju i oni, majko. Šta je sad? Pa realna priča, vidite. Može se zaradi lova. Plan metro od centra do Železnika možete stići za 15 minuta. Ali zašto biste? Zanimljive činjenice. Zanimljive činjenice.
Spavanje u hladnoj prostoriji može uticati na mršavljenje. Povremeno svraćanje do frižidera noću se ne važi. Pravo ime kišobrana je Kišobranislav. Ne znamo koliko je spomenik Stefan Nemanja koštao jer je vajar zamolio vlast u Srbiji da ne govore cenu jer je on ženi rekao neku drugu sumu. Vakcinacija u Srbiji je kao izbori u Srbiji. Navodno imaš više stavki da biraš, ali realno je tu samo jedna opcija. Kada Aleksandar Vučić počeška Ivicu Dačića po glavi, to nije dobro za njihovu komunikaciju, jer takav potez mora da prati uzvik bravo i poslastice. Šta još ima novo? Da, Podgorica dobija panoramski točak. Da vide malo što se radi u Italiju. Jeff Bezos napušta mesto generalnog direktora Amazona. Mora da je neko naručio preko Amazona mesto generalnog direktora. Srbin pljačkao pumpu u Sloveniji, a izvjesna devojka ga zaustavila oralnim seksom. Brate, koliko će sada pljačkaju tu pumpu u Sloveniji? Jeste videli to? Da, on krenuo da pljačka, ona došla i... Kako? I oni ga uhapsili. Zanimljiv koncept. Pa mislim, znaš, realno... Sad ja ne znam da uopšte... Nezgodan je trenutak, ne znam šta sme se kaže, šta ne sme se kaže. Ali ja ne vidim nijednog lopova koji bi rekao, beži bre, tamo radim sad, ajde, ostavim. Jennifer Aniston objavila fotografiju Ane Brnabić. Pazi, čoveč, Brad ga izduo. Da. U novim epizodama serije Seksi grad ima i pandemija korone. Znači, nigde ni seksa, ni gradavac. Jedno pitanje je da li Evropska unija uvodi analne briseve za koronu? Još se ne zna, ali Bane već vežba uzimanje brise za svaki slučaj. Jel, kako vežbaš? Jel ti uzimaš ili... A ti si... Znači, drugi vežbaju na tebi. Ti, znači, ono, a? Dobro, dobro, Bane. Izvinjam se, vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 5. februar 2031. godinu. Usvojen je predlog Gorana Vesića o obaveznom služenju komunalnog roka u komunalnoj policiji. Aca Lukas ponovo nije uspeo u tradicionalnom zimskom bežanju od saobraćajne policije. Svake godine sam sve bliži da pobegnem, učim na greškama, valjda je rekao Lukas. Kako bi se uslišile primedbe izvesnog broja građana, kajš na spomeniku Stefanu Nemanji je zamenjen tregerima. Gradnja tregera koštala je samo 10 miliona evra, izjavio je zamenik gradonačelnika Goran Vesić. Vojislav Šešelj u televizijskoj emisiji tvrdio da je Stefan Nemanja zaslužan što se Srbi danas prezivaju na Elj. Aleksandar Vučić otvorio je na Savskom trgu spomenik samom sebi. Spomenik je toliko veliki da u svojoj ruci drži spomenik Stefanu Nemanji koji je ovde postavljen pre 10 godina. Gledali ste vesti koje će biti. Da... Ne znam da ste ispratili taj trenutak kad je Vesić gostao na televiziji i ovo ga sad pita zašto niste rekli cenu. On kaže, pa ruski vajar je tražio da... Ona kaže, pa je li to po zakonu? On kaže, pa zar vi mislite da bi vlada Republike Srbije uradila nešto što je mimo zakona? I onda neprijatna tišina. Jer ona zapravo ne može da mu kaže šta je stvarno mislila. Aca Lukas unajmio vozača. E ako sad ne uspe da pobegne od policije, nikad neće biti. Veliki naslov Gorica Popović jedva dočekala da se vrati glumi. Sean Connery nije. Malo crnog humora, jako smo svi veliki fanovi Sean Connery. Branko Kockica ispričao kako treba kažnjavati decu. Kaže, saviju se novine pa po turu. Slično se kažnjava i opozicija. Savijaš ga preko naslovne strane i udri, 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 udri. Vidim vest, Vesna Zmijanac pričala sa vanzemaljcima. Ona Zmijanac, on reptilijanac, reč po reč. To je to. Dnevnik malog Aleka.
Dobar dan. Pratite dnevnik. Dragi dnevniče, danas sam mami i tati saopštio da sam dobio 3 petice obučene u trenerku. Nisam stigao da se presvučem u košulju za petice od uzbuđenja. Pozvao me i ujka Macron da mu dođem u posetu. On će na sto izneti sir sa rupama, a ja šuplju priču. Drugar Nikola Selaković mi je rekao da poručim ujka Macronu da on nije pravi Francuz, jer se ne zove Gilles ani Jacques. Da. 5 poslanika može da obavlja i drugi posao, a 250 ne može ni ovaj. Vladeta Janković je izjavio 100 dana vlade bez orijentacije. Realno, jedino Ana Brnabić jasno orijentisan. Aleksandar Vučić se sve češće u javnosti pojavljaju duksu, što je očekivano, čovjek košarkaški trener. Šta je s vama, brate? Normalno. Sad će da ide, sad. Macron je rekao Vučiću da šalje u Beograd modnu kompaniju Louis Vuitton. Izgleda da ga i on vide u duksu. Da. Od sad ćemo predsednika gledati ovako. Poštovani građani Srbije, izvinjavam se što sam ovako odeven, ali sam od jutra imao više važnih telefonskih razgovora sa našim prijateljima širom sveta. Jaka mi je ona njegova priča, kao dolazi taj, ja se ne razumijem u modu, dolazi taj neki Louis Vuitton, kao ne zna on šta je. A Loro Pjana šta je to zna? Pitaj drugarice šta je Louis Vuitton. Vuk Jeremić je izjavio, Vučićeva poseta Parizu dobra za Francusku, veoma loša za Srbiju. Znači sve isto kao i kad nije u poseti. Jeste pratili ove svinjarije po jutarnjim programima Pink i Happy? Ovo? Niste, da, velika vest je bila, Šeše se naljutio jutarnjem pa besneo na Irinu. Merkel i Macron kažu svet će biti drugačiji posle korone. Eto, možda sad bude ravna ploča. Ovaj posao kojim se ja bavim je vrlo specifičan i ja često bivam neshvaćen. Ta neshvaćenost se uglavnom ogleda u tome da ljudi misle da ja imam nešto protiv našeg predsednika ili da ga ne volim. Iako, ponovit ću već 4 godine svakog petka, uporno iskazujem svoju ljubav i poštovanje prema njemu, prateći njegove aktivnosti i diveći se istim na jedan fantastičan način koji je, ja mislim, na nivou, pa ne znam, Marka Đurića u najmanju ruku. Još da savladam aplauz i to će biti to. Zato kao i svakog petka u poslednje 4 godine, samo za vas, Žurnal. Predsednik Vučić je na Instagramu objavio da nam do kraja februara i marta stiže još 1.000.000 vakcina. Vakcine se neće dobijati na Instagramu, već kao i do sada na sajmu i u domovima zdravlja. Predsednik Aleksandar Vučić je rekao da ćemo se ove godine posebno posvetiti nabavljanju radara. Bravo, predsedniče, neka neko malo odmeni Martinovića. Predsednik Vučić je bio u radnoj poseti Francuskoj, jer ne idu svi iz Srbije u Nemačku da rade. Ima onih koji idu i u Francusku. Da. I sada dolazi na red rubrika Biser nedelje posvećena svim novinarima u Srbiji. Krećemo lagano od mesta broj 3 na kome se nalazi genijalci iz Kurira. Oni su naime bili najavili jednu akciju. Danas poklon u dnevnim novinama Kurir činjenica za masline. Možete je koristiti i za posluženje drugih namirnica. I sad, ako ste mislili da je ovo dovoljno glupo, sledi, naravno, činjenica za masline koja je izašla tog dana. Koja je u stvari za jagode? Mislim. Ali, možete koristiti za druge stvari, jer verovatno je da ste vi krajnje retardirani, pa ne umete da sipate unutra, recimo, kikiriki ili indijski oraščić, ili da spustite ključ od kola, ili šta već, a možete staviti i 2 jagode, a možete i da spustite bilo šta što imate 2 komada. Idemo, pa lagano. Mesto broj 2, nešto o čemu smo pričali u ponedeljak u muškarcima. Zaista jedan potpuni spektakl Radio televizije Crne Gore, pa vas sa velikim zadovoljstvom pozivam da još jedan puta pogledate ovo glupilo koje je bezgranično. Obilježava se Međunarodni dan sjećanja na žrtve Holokausta. Najviši crnogorski zvaničnici poručili da je antisemitizam put s kojeg Crna Gora neće skretati.
Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta prilika je da se podsjetimo ponosne antifašističke tradicije Crne Gore i da se još jednom zavjetujemo da će antifašizam i antisemitizam ostati naš put s kojeg ne smije biti skretanja. Poručuje predsjednik Skupštine Aleksa Bečić na otvaranju izložbe Šoa kako je to ljudski bilo moguće. Dakle, ja se nadam da će uredništvo Radio Televizije Crne Gore konačno naučiti šta je antisemitizam, uvideti da to nije dobar put za Crnu Goru i možda čak i shvatiti da je veoma retko u crnogorskoj istoriji antisemitizam bio uopšte put Crne Gore. Čak nisam ni siguran da li je ikada bio. Međutim, iako je ovo za prvo mesto, na prvo mesto je jedan potpuni spektakl, nešto što verovatno u Evropi i na svetu mogu da vam ponude samo srpske televizije sa nacionalnom frekvencijom. I u osnovu, evo da pogledate pa... E pa, Vojislave Šešelju, svinjo jedna, zločinče najobičniji, čekam te gde hoćeš, kada hoćeš s pištoljem, ponesi tvoj pička ti materina koji si potezao studente. Da te vidim, da rešimo to nas dvojica već jednom za navet. Ali... Da. To je... Da. Marić je naravno ispuštao profesiju, pustio gosta da kaže šta ima, nije ga prekidao. Sad negde je... teško je postaviti se prema ovome, znači nije prvi put da viđemo slične stvari, ali ovo je baš direktan poziv na neki dvoboj, ponesi pištolj, ja ću imati pištolj, uz psovanje majke, na televiziji sa nacionalnom frekvencijom. I ja mislim da, ne znam, i Čanak i Šešelj imaju pravo da budu to što jesu i mislim da Marić nema pravo da bude toliko željan senzacionalizma i mislim da eto REM bi možda mogao da reaguje bar u ovakvim stvarima, jer zaista nije normalno da u 21. veku ljudi prete pištoljima pozivaju jedni drugi na dvoboje na televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Šešelj ima svoje ispade u Jutarnjem na Pinku. Već zadnjih 10 dana imamo užasne stvari zaista na televizijama sa nacionalnim frekvencijama. Gomilu agresije, gomilu besa, gomilu uvreda. To će se sigurno preliti ako se već nije i prelilo, to je preliva se, imamo ubistva svaki dan u Beogradu. Znači, zaista ćemo da odemo u aut. Ja razumem REM, razumem da imate neki politički pritisak, ali ovo nema nikakve veze sa politikom. Prosto ne postoji opravdanje da ljudi prete smrću jedni drugima na televizijama sa nacionalnom frekvencijom i mislim da vi zaista treba nešto da uradite po tom pitanju, pa makar onu vašu opomenu za koju nikoga ne boli uvo. U svakom slučaju, šta god da se desi sa tim, ja večeras imam jednog sjajnog gosta, jednog divnog momka, čoveka koji ima veliko srce, jedan od onih intervjua koje je nemoguće dobiti. Za 3 sekunde, Sergej Milinković-Savić ovde! Vreme za mog večerašnjeg gosta. Ovo je još jedan od onih gostiju za koje je dovoljno reći samo ime i prezime ili ime i dva prezimena. Večera sa nama Sergej Milinković-Savić. Dobro večer. Ćao, ej. Ćao, Sergej, hvala ti što si pristao da radimo intervju i da budiš u mojoj emisiji. To je zaista velika čast. Ovaj aplauz ovde kapiram da je malo jači nego na italijanskim stadionima, ako sam uspeo dobro primetim. I ti i ja igramo bez publike. Posle vreme nema nikakvog aplauza, ali nažalost smo se već navikli na to, ali jedva čekamo da se vrate navijači na stadion, zato što je totalno drugačija utakmica i nama mnogo lepše da igramo. Pa dobro, fudbal bez publike deluje prilično besmisleno, deluje kao neki trening, svaka utakmica koju gledaš, kako god da se igra. Pa jeste, od kad je korona, baš je tužno i fale, oseti se, fale da te ponesu u utakmici, pogotovo kad uradiš neki dobar potez, znači ti da krenu, da se deru, da aplaudiraju, da te ponesu još više, pa sad nažalost toga nema, tako da, eto, što najgore, navikli smo se i sad na to. Pa dobro, mislim, čovjek se na sve navikne, ali ja verujem da će to relativno brzo da se vrati u normalu. Ja sam prvo teo ti kažem, imali smo jednu priliku da budemo zajedno u studiju, kad je mlada reprezentacija, kad ste postali prvaci sveta, ti si, nažalost, morao se vratiš u klub, tako da jedino ti iz te generacije nisi bio u studiju i mnogo mi je drago što ćemo večeras da ispravimo tu nepravdu. To mi nekako nije dalo mira, moram da ti priznam, znaš, kopkalo mi svih ovih godina. Bio je problem zato što završili smo kasno svetsko prvenstvo, iako se niko nije nadao da ćemo dostići do poslednjeg dana, pa sam morao se vratim zato što mi klub dao bukvalno 3-4 dana slobodno, pa sam iskoristio da budem malo kod kuće i da se što pre vratim u klub.
Ali ono, dokmetit ćemo sad sve. Jeba, da, i to je bila divna uspomena. Znaš, ja se sjećam, ja sam zvao pre nego što ste igrali četvrtfinalnu utakmicu. I pričao sam sa sekretarom Saveza i on mi je rekao, čekaj čoveče, četvrtfinale je... Ja kažem, vidi, oni šta god da urade, oni su već superheroji za mene, ja ih zovem sada, pa šta god da se desi. I eto, imao sam sreće da ste postali prvaci sveta, tako da mi to... Se produžilo malo. Evo, to mi je jedan od najdražih trenutaka u karijeri, iskreno ti kažem. Jer faktički to je jedini veliki uspeh reprezentativnog fudbala koji ja pamtim za mog života, znaš. ali posle ćemo o tome. Ima i svetsko, ima i evropsko, što sam osvojio dve godine, ja mislim, pre do 19 godina. Tako je, da. U reprezentaciji da su to dve pozitivne stvari što se desilo. Kakva je situacija u Laciju trenutno? Koji ste na tabeli? Šesti, sedmi, nešto? Kako je? Pa tu smo, vijamo Ligu šampiona, prošli smo grupu, igramo sad s Bayern Minhenom, što neće biti tako lako, ali sigurno da očekujemo jednu dobru utakmicu i mislim da bi trebalo bude sve kako treba. A u ligi smo sad, u poslednje ti četiri utakmice smo dobili, tako da smo u nekom naletu, pa se nadam da će to duže traje. Kako je to osjećaj kad izvučeš na šrebu Bayern Minhen? Kapiram da je ti to bila poslednja želja na listi, ko mi Cigani što smo izvukli Milano, pa smo plakali jedno 10 minuta. Tako i kod nas bilo, jer smo imali, organizuje trener, organizuje ručak, da se skupimo svi zajedno, da ispratimo to. Ja sam iskreno voleo da dobijemo Real Madrid, jer bih voleo da odem tamo, da igram protiv njih i da promenim dres. To je bilo lepo, da. Izvukli smo Bayern Minhen, tako da... Biće zanimljivo. Sigurno. Dobro, sad nema druge, morat ćeš da ih odučiš od futbola. Nema sad povlačenja, situacija je takva kakva je. Može samo napred. Dakle, da. Roma je treća na tabeli, koliko to utiče? Rim je jedan od meni najdražih gradova u Evropi i često odlazim tamo svake godine kada može da se putuje. I taj rivalitet Roma-Lazio mi liči mnogo na Zvezda Partizan i striktno podeljen grad. I s obzirom da je Roma treća, vi ste tu negde sedmi, kako je to sa trenutno situacija? Da li vas prozivaju navijači? Šta se dešava? Kako podnose to? Slično je kao u Srbiji, zato što je velika utakmica. Navijači generalno čekaju samo tu utakmicu u celoj sezoni da dođe. A i oseti se u gradu, oseti se među navijačima, atmosfera se promeni totalno nedelju dana ranije. Piše se mnogo, mnogo u utakmici i sigurno da je neka drugačija priprema, ne fizička, već i mentalna. Ali eto, imamo derbi iza nas koji smo dobili 3-0 i dobili smo neke pluseve kod navijača za naredne utakmice. Je ti se dešava da te prozivaju na ulici? Kakav je odnos prema igračima onako na ulici kad te vide navijači Rome i to? Pa okej. Starije osobe imaju razumevanja i poštovanja, naravno. Već je problem kad vidiš malo tu mlađu masu klinca i to. Desila mi se jedna situacija da sam izašao da pokupim večeru, da odem kući, pošto sam se vraćao s utakmice, mi smo pobedili, oni su izgubili, pa su me prepoznali, nažalost, krenuli su da pevaju, malo su me i vređali, ali onda sam ja da im pokažem da su svi mi ljudi i da eto, možda je nama bio dobar vikend, njima loš, odlučio sam im da im poklonim gajbu piva, što posle toga je sve bilo oprošteno, bukvalno smo se izljubili, slikali par puta i prošlo je kako treba. To je samo dokaz da pivo sve rešava. Sve. ja sam to primetio jedne godine kada sam otišao na večeru u neki restoran i oni su me pitali odakle si, ja sam rekao iz Srbije i onda su oni odmah počeli spominju Stankovića i Mihajlovića i rekli otprilike da svi konobari navijaju za Lazio, ti tad još nisi bio u klubu. Ja sam zvao Dekija i Dekija je snimio kratak video nešto, dragi prijatelji, ovo je moj veliki prijatelj, molim vas da ga ispoštujete. I to je verovatno najbolji tretman u životu koji sam dobio u bilo kom restoranu, računajući i Srbiju i sve zemlje koje sam obišao. I tad sam shvatio koliko su Italijani ludi za futbolom. Nisi platio večeru, sigurno. Platio sam, a sam dobio ozbiljan popust, iskreno ti kažem. I dobio sam skupu bocu vina od njih. Da, pa dobro, i tako se i nama desi trenutno. Kad ubodeš restoran da je gazda sa tvoje strane, pa nam bude zanimljivija i večera i više se potrude, ali je sigurno jedna neverovatna strast kod ljudi, kultura, da kažem, da je takva, da ljudi bukvalno beže s posla da bi došli na utakmicu. Htio sam da malo pričamo o tvojim sportskim početcima, ali pre nego što to uradim, čini mi se da je važno, pošto
ovo će biti smešno, verovatno, ali Srbi su takvi i to jeste najveća enigma. Otkud tebi dva prezimena, znaš? To je pitanje, pitanje svih pitanja. Kako je došlo do toga? Sto puta sam pričao o tome. Dva prezimena imam zato što sam se rodio u Španiji. Majka se bavila košarkom, otac fudbalom i u tom trenutku sam tamo su oni bili. Rodio sam se i pokupio oba prezimena. Tako je bilo i sa bratom dve godine kasnije. I stoji mi to, sviđa mi se tako kako je. Čekaj, je li istina? Kako me zovu. Da, je li istina da je sestra jedina imala jedno prezime, pošto se ona rodila u Austriji? Jeste, ona je onda dovela Savić. Da, bila je u Austriji, pošto posle smo prešli tamo, jer je otac nastavio s fudbalom, pa se ona rodila tamo i imala jednu prezime, ali onda kasnije smo vratili da budemo svi isti, tako da je ona postala od skoro Milinković Savić. Da, nešto mi sad tu zanima, kad se ona bude udavala, da li će da pridoda i prezime od muža treće neko, to bi bio zaista hit, ja mislim, a? Imamo i pričamo često o tome, rekli smo da je ovo specifično prezime i rekli smo da ne sme tako lako da ga da. Tako da naravno da će ona odlučiti kad bude došla do toga, ali sigurno da ja i Vanja joj nabijamo malo pritisak da ne sme tako lako da se odrekne toga. Porodica je sportska, tata je bio fudbaler, mama košarkašica, svi se bavite sportom. Ja bih rekao da po visini tvojoj i Vanjinoj mogli ste lagano da budete i košarkaši, moglo je to i na tu stranu da skrene. Šta je presudilo da izaberete fudbal? Kod mene sigurno to što bi otac bio kao idol od malih nogu, pratio sam njega. Majka, kad sam se ja već rodio, već je prestala da igra basket, pa sigurno da se više orijentisao kao očevom putu, pa sam ga pratio u tome i sigurno da i zbog toga sve nastalo, da krenem ja fudbalom se bavim. Igramo nekad i basket, igram često i sa majkom i Vanjom i sestra je krenula, eto, da ispoštuje mamu, krenula je ona njenim putem. Da, i dobro, ko koga pobeđuje na basket? Pa Vanja, s obzirom koliki je, mislim da, to jest ne mislim, siguran sam da nema tu šta previše da tražimo. S obzirom da nekad sa majkom ima problem u reketu, pošto ipak mama zna i dalje pokrete to, a pošto je Vanja još i dalje mlad, nije trenirao, pa tu još ima mrtva je trka, da kažem. Vidi, da ti kažem, ja, bilo bi jako interesantno, recimo, ja ne mogu zamislim uopšte da izgubim od mame u nekom sportu, znaš. Pa tako smo i mi mislili dok nismo otišli da odigramo jednom basket i onda je mama objasnila kako se to radi i onda više nismo je ni pitali da se to ponovi, da se taj meč ponovi. Dobro, to je super. Fudbal si počeo da igraš u Portugalu, je li tako? Iako si rođen u Španiji. Pa da kažem, da, u školi fudbala imao sam 4 godine. Bili smo to je 4-5, da kažem. Bili smo 4 godine u Španiji, pa smo se preselili u Portugal godinu dana i tamo sam krenuo kao klinic u tu školu fudbala. I onda smo prešli u Austriju, gde mogu da kažem da je kao nešto krenulo malo ozbiljnije. Kako ti izgledaju te škole fudbala u Portugalu i Austriji u odnosu na ono što je u Srbiji? Iako si ti već bio malo stariji kada si došao u Srbiju, ali sigurno si imao prilike da vidiš. Koja je ključna razlika, recimo, u tim školama za najmlađe kategorije? I da li postoji uopšte neka razlika? Pa, bilo je davno to, tako da se iskreno ni ne sećam nešto previše. Ali kad sam došao u Srbiju, došao sam u Vojvodinu, bio je u Jadin Boškov gde si imao fascinantne uslove, imao si i veštačku travu i 4-5 terena i onda nisam, kako sam bio mlad, zaboravio sam kako je izgledalo to tamo, tako da kako je bilo to sve u Vojvodini, sigurno da je bilo uslova na odličnom nivou. Ako se ja ne varam, ti si više problema imao da se uklopiš u školu nego u fudbal. I tu je negde izgleda istinit taj mit da su u tim mlađim razredima mnogo komplikovanije škole kod nas nego u evropskim zemljama. Kako je to izgledalo, ti matematika, šta ja znam, i ti predmeti kad te to sastavilo kada si došao ovde? Krenuo sam sa 6 godina u Austriju u školu, bio sam 5 razreda tamo, zato kad sam došao za Srbiju, uvek sam bio sa generacijom godinu dana stariji od sebe. Bilo je dosta problema jer smo došli 2006. da kažem negde maj, jun i onda sam imao malo vremena da se naviknem na školu u Srbiji. Ćirilica je bio veliki problem. Mučili smo se s tim i dan danas se nekad mučimo. Ali generalno i matematika, tamo se bukvalno učilo 2 plus 2 je 4, a ovde
ovde kad sam došao sam se izgubio totalno, jer bilo više slova nego brojeva. Tako da je bilo je teško, ali vremenom smo se navikli i izgurali smo do kraja školu i onda što pre da smo krenuli putem fudbala, pogotovo ja sam primetio da od škole neće biti nešto previše, a pričali su da imam talenta i onda što da ga ne iskoristim ako ga imam već. Čekaj, koliko je trebalo da roditeljima da primete to za školu ili koliko su kasnili za tobom? Oni je primetili su odmah, s obzirom da sam i u početku odmah bežao s časova, tako da su videli da nema vajde od toga i oni su isto i znali, i otac je video da možda i može da bude nešto od mene što se tiče fudbala i onda me i on uzeo pod svoje i nekad sam i trenirao sa njim. Pokazivo mi je neke stvari što bi trebao da znam od malena da bi mi pomoglo kasnije i odmah sam se okrenuo na stranu fudbala. Da li je Vanja takođe odmah sa tobom tu trenirao i da li je odmah bio golman ili je prvo igrao pa prešao za golmana? Kako to izgledalo? Bio i on fudbaler, ali s obzirom da je ima kratak fitilj, jednom se desilo u Austriji da ga iznervirao protivnički igrač, da mu je uklizao kako nije trebao i onda je nastao je haos na terenu, krenuo da ga je vija, pa je igrač taj krenuo sakrivo iza sudije i onda jednom prilikom na treningu je falio golman i on se prijavio da hoće to da proba. Stao je na go, kaže trener da je to izgledalo dosta solidno i tako se okrenulo sve i postao golman. Da, on je kasnije kao mlad već imao neki ugovor sa Manchesterom, ako se ja dobro sećam, dok je branio u Vojvodini, da je imao nešto potpisano sa Manchester Unitedom kao talenat. Pamtim te neke utakmice kada je stvarno briljirao na golu Vojvodina. Vidim da mu i danas dobro ide. Zaista ima neke utakmice u kojima pokazuje neverovatne sposobnosti na golu. Jeste. U poslednje vreme je dobio dosta prilika u Torinu. Branio je 3 ili 4 utakmice, da kažem, u poslednje 2-3 meseca. I sjajno se pokazao, tako da sam mu ja rekao, kao što je meni bilo teško u početku, bit će i tebi. Sad je bitno koliko ćeš ti da izdržiš to i da dočekaš priliku, a onda kad dočekaš priliku moraš da pokažeš svoj maksimum. Tako da sigurno da mu je teško u ovim trenucima, ali ima mene ispred sebe koji zna kako je bilo meni, tako da sigurno će onda to izdrži cao taj pritisak i da će stane na go. Dobro, rekao bih da ste u super odnosima i verovatno vam mnogo znači što imate jedan drugog tu u inostranstvu. Kapiram da nema ništa bolje nego da imaš rođenog brata tu blizu sebe, da sa nekim porazgovaraš kad ti nisu sve koze na broju, ajde tako da kažem. Jeste, lepo je stvarno, pogotovo smo još isto i državi. Sad, nažalost, daleko je od mene, a i ja, no, u poslednje vreme, zadnje 2-3 godine, igramo često, imamo svaki drugi, treći dan utakmicu i onda ima i karantin i redko kad imamo slaban dan, ali naravno kad se nađe prostor, organizujemo se ili ja dođem ovde ili ja dođem kod njega ili on dođe ovde, tako da nađe se kad god ima prostora, budemo zajedno naravno. Super, imam neki podatak za koji ne znam da li je istinit, pa me zanima da mi ti to potvrdiš ili da demantuješ, a to je da su te vodili na neka testiranja percepcije prostora i igre svojevremeno, da je tu ustanovljeno da otprilike ti jednu sekundu pre ostalih primetiš šta se dešava i šta treba odigrati. Da li je to istina? Jeste, bilo je to. To testiranje je rađeno u Novom Sadu, još dok sam mlađi bio. Generalno u Vojvodini su obraćali pažnju na sve to. Dosta puta smo imali testiranja na svakakve načine. I onda jednom se desilo to testiranje gde sam otišao i uočili su to što ja verovatno do tada nisam ni znao, ali eto, imam tu sreću da mogu da prepoznam neke situacije sekund ranije, što mi sigurno i pomaže u fudbalu i zato možda i pružam ovakve partije kakve pružam. Da, mislim da je to danas očiglednije možda nego što je bilo tada. Zaista su neki tvoji potezi potpuno spektakularni, verovatno to i kreira sve te priče. Ti si glavna tema svakog prelaznog roka, bar u srpskim medijima, ja ne znam kako u inostranstvu, ali kad god je prelazni rok, idu priče o tome gde će Sergej, za koliko para, i ti na kraju ostaneš u Laciju. Šta je glavni razlog što svaki put ostaneš u Laciju? Vjerujem da sad već postoji neki emotivni odnos između tebe i kluba, uprave, navijača, svega. Volio bi da mi to ti objasniš, kako ti to vidiš. Iskreno ti kažem, mnogo mi lepo ovde, ja sam 6 godina, ništa mi ne fali, navikao sam se na grad, na državu, na kulturu, na ljude i ima svake godine, bude i previše čak nekad priča,
tako da bude i tih ponuda što se piše sigurno, ali uvek ja nađem neki zajednički jezik sa klubom, sa predsjednikom i eto, ostao sam ovde i dalje sam tu, 6 godina sam, ništa mi ne fali kao što sam rekao malo pre, idem dalje, guram dalje, trudim se da svaku utakmicu pokažem sve bolje nastupe i lepo mi je, to mi najbitnije da se lepo osjećam, da se osjećam kao kod kuće i to je sigurno što mi pomaže u fudbalu. Da li možda postoji neka mogućnost da prosto ostaneš tu, da, ne znam, kao Totti u Romi? I da li uopšte postoji neki drugi klub koji te fascinira na tom nivou da možeš sebe tamo da vidiš možda i bolje i na višem nivou nego u Laciju? Vezano za Laciju, pa iskreno ti kažem, ne bi se ni bunio, s obzirom kao što sam ti rekao malo pre, da mi je mnogo lepo ovde, da se osjećam kao kod kuće, što je bitno u fudbalu. A vezano za taj klub, od uvek mi je bila želja da zaigram za Real Madrid. Sad ne mogu ja da pričam o tome da li ja zaslužujem da igram tamo ili ne, ali sigurno da ću vremenom da dajem sve više od sebe, da nekad da dođe taj dan da ja, nadam se, obučem taj beli dres i da onda ostvarim svaki svoj cilj koji imam pred sobom. Iskreno ti kažem, ja bih jako voleo to, pamtim još od vremena Jankovića iz Zvezde koji je otišao u Real Madrid, nekako mi je uvek bilo, čini mi se da naši igrači kada odu tamo, nešto se tu dogodi da ne uspeju da daju svoj maksimum i mnogo bih voleo da jednom neki naš igrač dođe u Real i pokaže ko je tata, sem Peđe Mijatovića, ostali čini mi se nisu bili na tom nekom vrhunskom nivou da su ostavili neki veliki trag. Tako da iskreno se nadam da ćeš ti biti taj. Eto, ja bih voleo to da gledam i naravno da ću te zovem da ti stijem za neke karte. Znaš, to... Dogovorit ćemo se nešto. Samo da ja dođem tamo pa ćemo svi lako. Da, lako ćemo za karte, samo da stigneš u Madrid. Teško je sigurno. Znam ja kad sam otišao iz Vojvodine, kad sam otišao prvi put od kuće u Belgiju, u Genk, teško je zato što odeš sam, budeš mlaci, ne znaš kulturu, ne znaš ljude, ulaziš u nešto novo i bude u početku teško da se navikneš i onda sve zavisi od tebe koliko si mentalno jak, koliko možeš da izdržiš to, zato što ipak negde gde si pre igrao, duže vreme si bio tu, navikao si se na sve, a kad dođeš u neku novu sredinu, dosta je teže, jer i uglavnom budeš sam, pogotovo kad si mlad, dosta igrača ode, ne budu realni sami prema sebi i onda očekuju nešto više što im se pričalo možda ranije nego što ono zapravo što zaslužuju. Da, pa jeste da, ako odiš to nešto 17-18 godina, čovjek je još uvek izuzetno lomljiv u tim godinama. To nikako nije lako. Ovde ćemo da napravimo kratku pauzu za reklame, ali pre nego što odemo na reklame, apropo ovih tvojih sposobnosti i primećivanja sekundu ranije od ostalih, imam jedan onako kratak klip gde nisu tvoji golovi, nego neki tvoji potezi. Klip se zove Balerina i ide i neka cover pesma. Očigledno imaš zaista mnogo fanova ovde u Srbiji, a i širom Evrope. Pa ako si saglasan da to vidimo i onda reklame i onda ćemo da nastavimo razgovor. Može. Letim terenom, Milinković-Savić. Letim terenom, Milinković-Savić. Ti znaš da beleti, uvek hit pravi. U glavi milion stvari, Milinković-Savić. Letim terenom, Milinković-Savić. Letim terenom, Milinković-Savić. Ti znaš da beleti, uvek hit pravi. U glavi milion stvari, Milinković-Savić. Na Transfermarktu vrednost raste rapidno, a ona terenu rešeta standardno. Čućeš kladioničare kunu Lazio, ali kad on igra znam nisam pare bacio. Prodor dobar, dribbling fin, skroz do gola, ima stil, jebeš pogu, nemoj s njim, nemoj da ga porediš. Budućnost svetskog fudbala zovu srpskim sinom, a imuna njega nije osto ni Mourinho. Letim terenom, Milinković-Savić. Letim terenom, Milinković-Savić. Ti znaš da beleti, uvek hit pravi. U glavi milion stvari, Milinković-Savić. Letim terenom, Milinković-Savić. Letim terenom, Milinković-Savić. Ti znaš da beleti, uvek hit pravi. U glavi milion stvari, Milinković-Savić.
O, boga mi je dobro, ej, nije čudo što se zove balerina i ja sad verujem u to da vidiš sekundu pre nego ostali šta će se dogoditi na terenu. Napravit ćemo kratku pauzu za reklame i onda nastavljamo razgovor. Neće biti pesma Letim po terenu, Milinković Savić, već je Ana Štajdohar sa svojim bendom izvesti nešto drugo. Ostanite sa nama i nakon reklama nastavljamo razgovor sa Sergejem. Ostanite sa nama, nastavljamo razgovor. Koliko naši igrači u tom prvom odlasku u inostranstvo imaju problema s disciplinom? Inače, volim puno da jedem, pogotovo kod kuće, srpska hrana. Tako da nisam igrao zbog viška kilograma i zbog viška procenta masti. Da imam neku informaciju, jesi ti tamo stigao ukočen, jer ti je bilo tesno u avionu. Leteli smo preko 24 sata i onda smo došli tamo, bukvalno mogli su kolica da nas sačekaju, da nas odvezu do hotela. Nekako mi se čini da će to možda i vama da ostane kao najdraža uspomena u karijeri. Jer protiv njih smo igrali do pre te utakmice samo na PlayStation. Da. Nije im jasno šta smo propustili dok ne bude krenulo evropsko prvenstvo i onda da legnem da spavam, a ne da gledam utakmice koliko se nervira. Dobroveče, dobrodošli u Peče sa Ivanom Ivanovićem. Bravo Brko, samo nek se rola. Eriš i devojka saopštila da su rođaci. Vakciniši! Vakciniši! Nastavljamo razgovor. Htio sam da te pitam za Genk. To je tvoj prvi klub u inostranstvu u kome si igrao. Otišao si tamo iz Vojvodine. U Vojvodini si osvojio kup. Dakle, ajde da kažemo, nisi otišao tamo baš skroz kao neki klinja koji ništa ne zna, ali bio si mlad. Već si rekao da je to komplikovan period i mene najviše zanima
Koliko naši igrači u tom prvom odlasku u inostranstvu imaju problema s disciplinom? Čini mi se nekako, mnogi s kojima sam pričao, su navodili da im je to bilo najteže. Čak sam negde našao podatak da si ti zbog McDonald'sa imao sile neke probleme kada si stigao tamo. Jeste, jeste, teško je. Ja sam eto otišao tamo kao klinec sa talentom, ali pre svega na početku. Sigurno da sam trebao dosta da treniram, dosta da radim na sebi da bi dostigao neki vrhunac, što je i taj klub očekivao od mene samim tim što me je uzeo. Pa sam ja u početku napravio grešku što inače volim puno da jedem, pogotovo kod kuće, srpska hrana, tako bio je to problem. A onda tamo kako nisam imao, nažalost sam prešao na Mek. Trudio sam se što manje da jedem, ali nekad se opusti ruka pa bude i više nego što treba. I onda sam imao taj problem prvih 6 mjeseci da nisam igrao zbog viška kilograma i zbog viška procenta masti, što je meni u početku bilo jako smešno, ali onda vremenom... Oni to mere redovno, je li tako? Se rade te provere, da. Težinu mere svaki dan, a i merili su, to jest proveravali su procent masti jednom ili dva put nedeljno. Znači, ja ne bih mogao da igram nikada tamo, ništa. Pa ne bi. Mogu bi da potpišeš, ali onda bi te... I da grem klupu. Nosio bi lopte na treningu, znaš, to je maksimum moj. Kako ti se tamo dopadalo? Imaš građu za fizioterapeuta. Da. Imam jaku ruku, mogu masiram listove, boli me uvo, znaš. Pred produžetke, to bi valjalo. Kako ti se sviđalo tamo? Kako izgledao život i uopšte igranje u tom klubu i koliko ti je značilo u karijeri? Bilo mi je teško u početku, kao što sam rekao, bio, zato što odeš od kuće sam prvi put, ne znaš šta te čeka, odeš u novu sredinu, nova kultura, nove ljude vidiš, pa onda sam došao tamo, treba sam da izaberem stan, treba da uzem auto, nisam imao dozvolu, pa je bio problem i sa tim, pa sam onda u početku imao i šofera koji je dolazio stalno po mene, odvodio na trening, vraćao kući. Ali onda vremenom, kako je bila ta priča i taj pritisak sa procenita masti, onda sam i razmišljao i rekao sam sam sebi, ajde, pošto se priča da imam toliko talenta, daj da ga iskoristim i da počnem stvarno ove ljude pa da vidim da li su pravo ili ne. Što je isto teško, sam sebi to da kažeš dok si mlađi, zato što čuješ samo pozitivne priče, svi te pumpaju i onda je teško da prebaciš to razmišljanje i da kažeš sam sebi, je sad nije ništa kako treba, sad treba sve iz početka, tako da je bilo teško. U početku nisam igrao, prvih 6 mjeseci bilo je teško, išao sam i sa mlađim selekcijama, sam išao da igram utakmice, gde je još jedan dodatni minus za sebe, za mene bio, zato što sam došao tamo, pričalo se kako treba da igram, i onda su me gurali sa mlađim selekcijama gde su me dodatno ubijali, ali treba biti mentalno jak i izaći iz svega toga, što je na kraju uspelo kod mene i nikad neću zaboraviti taj period tamo. Da, to je na kraju bila velika škola, očigledno. Našao sam negde podatak da kada si išao u Lazio, ti sebe uopšte nisi video kao neko značajno pojačanje ili nekog velikog igrača i da si shvatio tek kad su te dočekali da te oni u stvari vide kao nekog ozbiljnog igrača. Kako je to moguće, mislim? Slična mi je situacija bila prelazak iz Vojvodine u Genk kao i Genk u Lazio, jer je isto bilo to u godinu dana, osjećao sam se i dalje kao klinac, možda malo zreliji za to iskustvo što sam imao u Belgiji. Ali sam sleteo u Rim, vidio sam da je došlo 20-30 navijača da me pozdravi, što ja nisam vidio bio nikad u filmu, a ne mislio da to može meni da se desi. I odmah sam shvatio da sam došao u jedan veliki klub sa dosta navijača, sa velikom istorijom. I odmah sam i primetio kakva je kultura, kako ljudi, koju emociju i strast imaju za fudbalom. I rekao sam da ovde nema, da neće biti prostora kao što je bilo u Genku, da idem u Mek svaki dan i to, nego da moram odmah da se koncentrišem na ono što me čeka. I bilo je lakše mentalno, zato što sam imao tu lekciju iz Genka i brzo sam se navikao, brzo sam krenuo da igram i evo, sve do sad ide kako treba. Da, meni se čini, možda nisam dovoljno dobro pratio, ali čini mi se da nikada u Laziju nisi imao neki period u kome ne igraš ili ne znam ja šta, nekako od prvog dana si tu ozbiljan igrač, velika zvezda i zaista te svi obožavaju, bar meni tako deluje odavde. Ako sam nešto propustio, ti me ispravi.
Nije bio problem sa procentima mastima. Par puta sam imao nekih povreda, ali sva sreća nisu bile ozbiljne, nego je bilo samo 10-15 dana van terena. Ali generalno sve ide kako treba, zadovoljan sam, lepo mi je tu, ima dosta navijača me vole, me prate i na internet stranicama, pružaju non stop podrške kad ne ide dobro, što je jako bitno za nas, da. Tako da ide sve kako treba. Da li je mentalni sklop fudbalera možda ranjiviji nego drugih sportista? Uvek se priča o tome koliko fudbalerima znači podrška i nekako mi se čini kao da, znaš ono, ne znam, sad kad gledaš tenisera, pa što god da se dešava, on ima svoje ono što je zamislio, ne zanima ga ništa, ništa ne utiče na njega. Nekako mi se čini kao da su fudbaleri podložni tim spoljnim uticajima, da li publike, da li okolnosti, da li bilo čega drugog. Pa generalno fudbal kao fudbal gleda ceo svet, ima više ljudi komentariše, više ljudi daje sebi za pravo da kaže nešto i samim tim imaćeš uvek puno kritika kad ne ide dobro, kad ide dobro ćeš imati puno pohvala, što isto nekad možda i nije istinito, zato što ima dosta i navijača ovde u Rimu koji je kad je dobro vole te, kad nije dobro te vređaju, da kažem. Ali to je normalno, treba što pre da se navikneš na to da ti bude lakše kasnije. Jel postoji neki igrač u ekipi čiji maternji jezik ne govoriš? Pošto imam neki podatak da govoriš italijanski, španski, nemački, ne znam ni ja koliko jezika govoriš. Ne govorim francuski. Francuski ne govorim. Španski sam zaboravio, zato što kad sam došao ovde sam se fokusirao što pre da naučim italijanski, zato što ovde niko ne priča engleski. Da. I svi treneri koji su mi bili samo su forsirali italijanski i onda sam zbog sebe odlučio što pre da naučim da mi bude lakše, naravno. Nemački znam, sreće, imam tim menadžera u klubu koji je iz Nemačke i onda redovno s njim pričam tako da ga ne zaboravljam. Francuski ne znam, imam par Francuza koje ću vremenom da naučim. Koliko ti trenera možda izdvojio u svojoj karijeri? Ima tu ozbiljnih imena sa kojima si radio. Ko ti je onako, računajući i reprezentaciju i klubove, da li je neko možda ostavio neki poseban trag u tvom fudbalskom razvoju? Dosta sam trenera imao kroz karijeru. Imao sam u Vojvodini kroz mlađe selekcije dosta trenera. Imao sam u prvom timu trenera od kog je sve krenulo, bio to Sosa Babić. Da. Kad je došao u klub, kad je gurno sve nas klince da igramo i samim tim što smo se poznavali od ranije, došao i taj kup i dobre igre. Posle sam imao veliko ime u klubu Genku, bio je Alex McLeish, Škotlanđanin. Onda sam došao sam u Lazio, imao sam trenera koji je sad u Milanu, Stefano Pioli, koji mi je dosta pomogao u početku jer je znao da je svima teško kad dođu u Italiju jer ima puno taktike, pa je jezik problem i dosta u tome mi je pomogao. Sad mi je trener Simone Inzaghi, 4-5 godina već radimo zajedno, sve ide kako treba. Što se tiče reprezentacije, veliki utisak mi je ostavio Veljko Paunović. Da. Veljko Paunović, kada je napravio selekciju svetskog prvenstva, bio nam je, mogu da kažem, kao otac svima. Bili su i pomoćni treneri tu, bio je i Milan Kusanović. Dosta je trenera bilo, sad neću da ne kažem neko ime pa da neko se loše osjeća, ali sigurno se sećam svakog trenera i od svakog trenera sam nešto najbolje izvukao što bi meni pomoglo kasnije. Hajde da se nekako vratimo na reprezentaciju i na to vreme provedeno tamo. Nekako je tvoja generacija napravila zaista najveće uspehe, slobodno se može reći, u istoriji srpskog reprezentativnog fudbala kada su te mlađe kategorije u pitanju. Polagale se velike nade u tu generaciju. Naravno, svi smo po kafanama pričali da sad treba otpustiti seniorski tim i odmah vas uvesti da budete seniori. Nije to tako lako. Pa ne, naravno, nego znaš kakva je ta euforija to kad ste postali prvaci sveta, onda su svi krenuli što tu, evo rešenje, drži, ne daj. Evo klinci. Da, evo, klinci su spremni, može to sve. Koja je tu ključna razlika kad prelaziš iz toga ono kao do 21. godine u seniorski reprezentativni fudbal? Šta je to što se dogodi pa da recimo ne bude svih 11 igrača na tom nekom nivou da mogu svi u reprezentaciju, nego vas uđe četvorica, petorica, pa ne svi odjednom? Šta misliš da je to što je presudan faktor u tom razvoju mladih igrača u tom trenutku? Sa Veljkom Paunovićem on je napravio sjajnu atmosferu u toj generaciji što je na kraju osvojila zlato na svetskom prvenstvu u Novom Zelandu, jer je pripremao godinama, napravio ceo ciklus, imali smo
i psihologa sa nama na svetskom prvenstvu, što je značilo. Da. Onda smo išli ranije, par puta ranije smo išli na Novi Zeland do 2 od 3 nedelje. Aklimatizacije. Bio problem da se naviknemo, na razliku, što je bila totalna 12 sati razlika, pa se sećam u početku je bio doručak u 3 ujutru, jer bi tad bilo ovde. U Srbiji, pa smo se kljukali lekovima da bi spavali što duže i da što pre adaptiramo na vremensku razliku tamo, da bi što pre mogli krenuti da treniramo. A što se tiče te razlike, iskreno ti kažem, teško je, jer ovde igraš sa svojim godištem, onda odeš u A selekciju, pa može ti se zadesi da neko 10 godina stariji od tebe, još ti dok si klinac nisi još formiran kao pravi igrač. Što se tiče snage i fizike, nije isto, teško je, ali sigurno treba vremena i prostora za tim. Da, meni je to naravno interesantna stvar, zato što jeste najveće pitanje kod nas. Već mi smo imali nekoliko dobrih tih mlađih generacija koje su imale zapažene rezultate i onda kada se dođe do senijorske selekcije, sve izgleda drugačije. Što se tiče tog Novog Zelanda, imam neku informaciju, jesi ti tamo stigao ukočen, jer ti je bilo tesno u avionu. Bilo mi jako tesno u avionu i tim menadžer je stavio mog brata pored sebe, jer jedini put u životu možda da nisam hteo da budem pored njega, to je bio tada kad je bilo u avionu, zato što sam imao 1,90 m i on 2 metra i nismo znali gde ćemo s nogama, gde ćemo s rukama. I bilo je teško, jer smo bili putovali za Istanbul, pa za Bangkok, pa za Auckland. Leteli smo preko 24 sata i onda smo došli tamo, bukvalno mogli su kolica da nas sačekaju, da nas odvezu do hotela. Da, kapiram da bi Andrija Živković bio dobar izbor u tom trenutku, recimo. Menjali smo se. Bilo je dosta i nižih igrača, pa sam rekao, Vanja, ajde malo, prošetaj, promeni mesto, molim te, dođe neki manji pored mene da mogu se namesti malo, ali bilo je zanimljivo, bilo je euforije i bilo je mnogo pozitivne atmosfere i zato je možda sve tako i brzo prošlo što se tiče leta i bilo je zanimljivih i priča u avionu i generalno je to sve brzo prošlo. Tako da, realno dugo je trajalo, ali kroz tu atmosferu i sve te neke zanimljive stvari što se dešavale i na aerodromu u avionu, generalno je brzo prošlo. Sam tok prvenstva je bio isto veoma uzbudljiv. Imali ste nekoliko tih utakmica koje su se rešavale u poslednjem trenutku na penale. Gospodin Rajković je činio čuda na golu, vi ste činili čuda na terenu, dobili Brazil. Nekako mi se čini da će to možda i vama da ostane kao najdraža uspomena u karijeri, bez obzira šta budete postizali kasnije, pa čak i da budete prvaci sveta u seniorskoj kategoriji. U stvari, da li misliš da je to uopšte moguće ikada da se dogodi za reprezentaciju Srbije u fudbalu, da seniori budu prvaci sveta? Mi smo tamo otišli mnogo rasterećeno. Znali smo koliko smo timski jaka ekipa, ali sigurno da niko nije razmišljao... Molim? Ne, zato što kao da kasni malo zvuk, znaš, pa pošto sam te pitao da li postoje šanse da seniori ikada budu prvaci sveta, onda je bilo mnogo smešno, kao neka pauza, znaš, ono, par sekundi, kao, znaš, ono, šta me pitaš to, naravno da nije moguće, ali ja se ipak nadam da jeste, znaš. Ipak je do interneta, nije da sam čekao duži odgovor. Ovo, kažem ti, otišli smo tamo mnogo rasterećeno, što je sigurno isto pomoglo u svoj toj pripremi za svetsko prvenstvo. Izgubili smo prvu utakmicu, iako nismo je zaslužili, ali kao što sam rekao i pre, bio je tu Veljko Paunović koji nas je dosta hrabrio mentalno, jer je znao šta mi stvarno možemo i dosta nam je u tome i pomogao. I onda su došle sve te utakmice posle koje smo pobeđivali, neke na sreću, možda neke i ne. Ali eto, bilo je i produžeci su bili sa Mađarskom, ako se dobro sećam, kad je bio gol u poslednjem minutu, što nisam igrao jer sam imao kartone. Onda je bio i Mali posle Mađarske. Isto na produžetke, pa je bila i Amerika na penale i onda utakmica koju smo svi maštali s Brazilom, da dobijemo Brazil. Jer protiv njih smo igrali do pre te utakmice samo na PlayStation.
Da, ja kapiram da ne postoji ništa veće u fudbalu nego pobediš Brazil u finalu svetskog prvenstva i postaneš prvog sveta. To je to. Nema dalje. Seniorski fudbal, imali smo eto ove kvalifikacije gde nekako nismo uspeli da prođemo i ja sam gledao tu utakmicu i čini mi se da ni meni, ni tebi, ni bilo kome i dalje nije jasno kako mi to nismo dobili. Bili smo bolji, čini mi se, šta ja znam, nemam pojma. Meni je delovalo, uopšte nisam dovodio u pitanje ishod, ali eto, na kraju, po ko zna koji put, ta neka loša karma nam se desila. Ne znam kako to da objasnim, da li ti imaš neko objašnjenje, šta se tu dogodi? Imali smo sjajan vetar u leđa sa utakmicom protiv Norveške što smo pobedili 2-1 i iskreno svi smo mislili da je to, da je sad taj trenutak došao i onda kako se bližila utakmica, iskreno ne znam, verovatno je bilo mnogo je bilo tenzije, mnogo je bilo očekivanja pozitivnog i niko nikad nije razmišljao a šta će biti ako ne daj Bože ne bude sve kako treba. I onda je verovatno to bio jedan šok za celu naciju. Ne kažem da smo mi igrali na sjajnom nivou, nismo ni mi igrači na terenu igrali onako kako bi trebalo da se igra ta utakmica. Nemam pravi razlog da opišem šta se tada desilo, ali sigurno da igrači i dan danas nije im jasno šta smo propustili dok ne bude krenulo evropsko prvenstvo i onda... Da legnem da spama, ne da gledam utakmice koliko se nervira. Da, pa dobro, da šta, nekako baš dugo nismo gledali našu reprezentaciju na evropskom prvenstvu. Nekako vam lakše ide da se plasirate na svetsko nego na evropsko. I sad nas čekaju te kvalifikacije. Da li tu možemo da budemo optimistični što se tiče tih kvalifikacija za svetsko prvenstvo i eventualnog plasmana na mundijal? Imamo bolji skor za svetsko prvenstvo, tako da sigurno da će nam samim tim već možda i lakše biti u početku. Naravno, imamo zanimljivu grupu, kreću već kvalifikacije u martu i siguran sam da kao i ja i svaki moj saigrač će dati sve od sebe da se prođe na svetsko prvenstvo, jer sam već bio jednom i prisustvovao sam takvom događaju, što do tada nikad još nisam imao u karijeri, tako da sigurno da će svako dati sve od sebe i da se izborimo za drugo uzastopno svetsko prvenstvo. Srbija trenutno nema selektora, naravno, kao i uvek svakog dana osvane neko drugo ime u novinama. Mene tu zanimaju dve stvari da te pitam. Jedna je, naravno, šta ti očekuješ i da li postoji neko koga bi ti voleo da vidiš na to mesto, a drugo je da li je to uopšte bitno iz ugla fudbalera, jer kogoda je selektor, kapiram da vi isto razmišljate, dolazite da igrate za svoju zemlju i da date sve od sebe. Tako da ne znam koliko to uopšte utiče na vas u ovoj fazi, dok se još ne znam. Cilj kod igrača je uvek isti, kao što si ti rekao, da se dođe tamo, da se pripremi, da se da sve od sebe, jer je to jedna stvar koji mnogi ne mogu da dožive, a ti si baš taj odabran i onda moraš da se pokažeš na najbolji mogući način. Tako da, što se tiče selektora, ne znam, ima ljudi koji razmišljaju o tome, nema potrebe se mešati, siguran sam da će oni da nađu najbolje moguće rešenje i mi ćemo dočekati, to je sačekati da vidimo ko će biti. Dobro, ja se iskreno nadam da ćete sve to što vam se nakupilo posle ovih kvalifikacija za evropsko da istresete na nekoga u tokom kvalifikacija za svetsko i da vas onda gledamo na tom mundijalu. Kako ti se čini uopšte ideja da će mundijal biti u Kataru, da će se igrati u nekim uslovima na koje fudbaleri nisu navikli u periodu godine kad to nije... Ne znam, meni sve to cijela priča deluje čudno. Može da se dogodi da igrate na nekim veoma visokim temperaturama i da li misliš da će to na našu reprezentaciju da utiče mnogo negativno ili ne treba da se brinemo oko toga? Čitao sam o tome kako su oni pripremali. Čitao sam i da će biti zatvoreni stadion i sa klimom unutra i grejanjem. Tako da ne znam šta možda nas očekuje, zato što sigurno do sada niko se nije susretao sa takvim okruženjem. Tako da mi ćemo prvo da vidimo da se kvalifikujemo na to svetsko, pa ćemo mi lako da se naviknemo na stadione i na atmosferu i na klimu i na sve to ostalo. Da, što bi rekao moj čale, nemoj da oštriš ražanj dok je zec još u šumi, znaš. Ali ajde bar onako za kraj razgovora da
pustim jedan miks tvojih golova da malo podignemo raspoloženje ljubiteljima fudbala u Srbiji koji gledaju ovu emisiju, da otprilike vide šta mogu da očekuju i ja se nadam da ćemo nešto od ovih čudesa gledati i u dresu reprezentacije, pa evo da pogledamo miks tvojih golova za kraj ovog razgovora. Ja se nadam jer mi fali to. Da. Keeping a strict defensive shape here. But a lovely shape on the cross, and Milinkovic-Savic, just as he did last season. In good form at the moment there, and it's just a rise and jump on the edge of the six-yard box. Milinkovic-Savic, oh, that is special. Milinkovic-Savic, oh, devastating blow. Milinkovic-Savic, Brozovic on the line. Is Milinkovic-Savic! They have turned it around! There's the angle ball, Milinkovic-Savic! Oh! Traoré! Arriva il pareggio! Postura del corpo perfetta! And now Milinkovic-Savic! Oh yes! Unpredictable of second halves. Calcio d'angolo, il pallone nel cuore dell'area di rigore, il fantastico della Lazio, ha segnato proprio lui, appena entrato, scatena tutta la sua gloria. Milinkovic-Savic! With a belter! Come per la Lazio, parte Luis Alberto, colpo di destra rete, Milinkovic-Savic! Leiva ci riprova con questo destro morbido! Sotto porta ancora lui! Azione non forte ma estremamente precisa. Pallone dentro per Caicedo. Milinkovic-Savic! Milinkovic, destro di Milinkovic! Un grande gol di Milinkovic-Savic! La Lazio passa! Felipe Anderson, il cross basso, l'intervento e il vantaggio della Lazio con Milinkovic. Grande azione di Felipe Anderson. L'appoggio di testa, cercare Immobile, ancora Milinkovic! Ed è un gol fantastico! Occhio a Lulic che prova a rimetterla dentro, colpo di testa, Milinkovic! Milinkovic per l'1-1! Di rigore Milinkovic-Savic, ancora Milinkovic-Savic! Proprio Milinkovic-Savic! Era praticamente della Fiorentina, poi ha scelto la Lazio! Lazio's most potent attack so far! And it ends with a goal for Sergei Milinkovic-Savic. Ovo je poslednji bio protiv Intera, kada je bio majci rođendan, pa... A, pa si čestito i rođendan mami onda, a? Što se ne vidi na kameri, pošto mi rekli da nije bio zvučnik pored, pa se ništa nije ni čulo. Dobro, ali evo, bar smo sad objasnili. Vidi, ja dugujem ovoj veliku zahvalnost i tvojoj mami, koja je lepo rekla o mojoj emisiji, pa je to malo pomoglo da ti pristaneš da daš ovaj intervju. Pogurala. Pogurala je stvari, tako da hvala joj do neba. Za kraj ovog razgovora želim da ti se zahvalim još jednom. Zaista je ozbiljna privilegija ovo što sam doživeo večeras. Ozbiljno sam uživao u ovom razgovoru sa tobom. Želim ti stvarno dobro zdravlje, dobru formu, mnogo uspeha u Laciju i još više uspeha sa reprezentacijom Srbije i da kada budeš bio u Beogradu možda se vidimo i u studiju, ali svakako da jednog dana te vidimo u dresu Reala iz Madrida i da im tamo objasniš kako se najbolje šalju SMS-ovi. Da, da. Hvala, hvala i tebi. Krivo je što moram ovako sad preko kamere. Nadam se da će biti prilika da dođem tu. Hoćeš sigurno, ako ništa drugo, slavit ćemo neku pobedu reprezentacije ovde u studiju, pa ćemo onda da ispravimo tu nepravdu. Mnogo ti hvala, sve najbolje, čuli se. Ostanite sa nama, dolaze nam i komičari. E, moj omiljeni džingl! Je li nam to najmlađi džingl u emisiji? Nije? Jeste, najmlađe, tako? Zato ga... Da, u stvari ne, najmlađi je Banetov za mikrofon, tako? Tako je, da, da, dobro. Dakle, došli smo do dela gde će komičari izdominirati, što bi rekla omladina, ali pre nego što vidimo taj deo, da pogledamo rubriku Šta smo naučili prethodne nedelje. Dakle, šta smo naučili... Da je Vulin ranije znao da je lakše nabaviti atomsku bombu nego vakcine, danas bismo bili osma nuklearna sila. Da se Bernie Sanders bolje ustoličio nego Biden.
Da je lakše primiti vakcinu nego ceo iznos porodiljske nadoknade. Da je u pandemiji od svih sajmova jedino moguće održati sajam vakcina. Da je Aca Lukas divljao automobilom jer je na znaku pisalo Snedi. Snedi igra koju zovemo rečenice, međutim da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada, uz najmlađi džingl u ovoj emisiji, Bane unosi mikrofon! Hvala Čika Bane! Da malo okrema, znate, večeras imamo jedan eksperiment, minimalna količina politike u emisiji. Ako se ne varam, nismo prešli 17% sadržaja Bane sa politikom večeras. 16.26. 16.26, eto ga. Tako da igramo rečenicu koju bi Ivan Ivanović izgovorio da je voditelj emisije o kuvanju. Okay? Daću vam jedan primer. Dakle, rečenica koju bi Ivan Ivanović izgovorio da je voditelj emisije o kuvanju. Za ovaj obrok će nam trebati hladno mleko i zato sada Bane unosi frižider! Dakle, šta bi Ivan Ivanović izgovorio da je voditelj emisije o kuvanju? A obrok je najbolji ako je brza dostava, zato stigla nam je pošta. Danas pržimo Perišića. Kao za razliku od inače. Šta bi Ivan Ivanović izgovorio da je voditelj emisije u kuvanju? Ovo je naša 13. torta, 3 kile, 700 grama. Čestitamo. U prošloj epizodi smo probali kineske recepte i sad nemamo više publiku u studiju. Mutavi Perišić! Dakle, rečenica koju bi Ivan Ivanović izgovorio da je voditelj emisije o kuvanju. Okej, okay, Boranija! Ostanite sa nama, pržit će vam špore, Ane Štajdohar, bez Ane Štajdohar. Šta bi Ivan Ivanović izgovorio da je voditelj emisije o kuvanju? Dobroveče, dobrodošli u peče sa Ivanom Ivanovićem. Ova supa je prevruća. Demonja će duvati malo. Šta bi Ivan Ivanović izgovorio da je voditelj emisije u kuvanju? Minut pire za 3 sekunde, ovde. Šta bi Ivan Ivanović izgovorio da je voditelj emisije u kuvanju? Ipak jednom čoveku dugujemo sve. Gledamo kuvar. Prošle nedelje je lepi Brka napravio rolat s mesom. Bravo Brko, samo nek se rola. Da bi Ivan Ivanović izgovorio da je voditelj emisije u kuvanju. A sada specijalni recepti koje smo pronašli. Dnevnik malo aleva. Rečenica koju bi ja izgovorio da sam voditelj emisije u kuvanju. U kuhinji budite slobodni, ne dozvolite da vam serviraju svoje pomije. Budite svoji, samo hrabro! Bane se ošišao, tako da nas pravimo pečurke. Rečenica koju bi Ivan Ivanović izgovorio da je voditelj emisije u kuvanju. Danas ćemo uživati u sremskoj kobasici sa nama, Srđan Dinčić. Rečenica koju bi Ivan Ivanović izgovorio da je voditelj emisije u kuvanju. Danas spremamo bakin kolač. Ćelo, jesi završio sa bakom? Jedna vest sa estrade, Snežana Đurešić i jedan dečko ginekolog spremali palačinke. U ponudi su bili Nutella plazma, mikoplazma i urea plazma. Rečenica koju bih ja izgovorio da sam voditelj kulinarske emisije. A dok se ovo krčka, mi gledamo zanimljive činijice. Iz kurira. Rečenica koju bi Ivan Ivanović izgovorio da je voditelj emisije u kuvanju. A za bele bubrege je najbitnije da ih imaš. Rečenica koju bi Ivan Ivanović izgovorio da je voditelj emisije o kuvanju. Jebote, niko ne ume da uradi emisiju o kuvanju kao ja. Ne, nisu zagoreli špageti, nego se Bane linja. Rečenica koju bi Ivan Ivanović izgovorio da vodi emisiju u kuvanju. A nadevom ćemo napuniti petla kroz ovu rupu od pozadi. Jel' tako, Demonje? Rečenica koju bih ja izgovorio da sam voditelj emisije u kuvanju. Da bi ova gozba bila po receptu, dok ja mešam, neko treba da pridrži jaja. I zato sada Bane pridržava jaja. Rečenica koju bih ja izgovorio da sam voditelj emisije u kuvanju. U ovoj emisiji ćemo spremati srednje pečen biftek sa začinjenim maslacem, a za Baneta Boranija. Rečenica koju bih ja izgovorio da sam voditelj emisije u kuvanju. Idemo, gospodo! Za ovo jelo biće nam dovoljno 600 do 700 grama telećeg mesa po porciji da se ne prejedamo. Rečenica koju bih ja izgovorio da sam voditelj emisije u kuvanju.
Za pripremanje beogradske mučkalice potrebni su jedna vezica Siniše Malog i dva čena Gorana Vesića. Ili imamo još nešto? Nema ništa. Dobro, idemo dalje. Predlažem da sledeća igra koju igramo bude komentarisanje fotografije. Sledeća fotografija posjeduje eksplicitni sadržaj, neprimeren za osobe slabijeg mentalnog zdravlja, srčane i hronične bolesnike kao i decu. Dobro, režija, molim vas da vidimo fotografiju. Izvolite. Izvolite, gospodo, komentarišemo ovu fotografiju. Šta vidite na ovoj fotografiji? Perišić objasnio kako je dobio posao kod Ivana Ivanovića. Idemo, ajmo, šta vidimo na ovoj fotografiji? Nešto smešno treba da kažem. Sad kapiram. Ajde, štidi. Ajde. A, to Srbine! A, to Srbine! Šta vidite na ovoj fotografiji? Poljoprivrednici u Adranima predstavili novu kućicu za pse. Perišićeva profilna za OnlyFans. O, Bože, ljudi ne znaju šta je OnlyFans. Šta je to? Samo bane. Šta vidite na ovoj fotografiji? Fale samo šarena vrata. Šta vidite na ovoj fotografiji? Periša došao da se vakciniše. Šta vidite na ovoj fotografiji? Perišić stoji, a Zuluf mu sedi. Sedi. Perišić ponovo u javnosti koristi desnu ruku na neprikladan način. Šta vidite na ovoj fotografiji? Analni brisevi za koronu stigli u Srbiju. Periši devojka saopštila da su rođaci. Šta vidite na ovoj fotografiji? Perišić prepričava svoj pregled kod urologa. Šta vidite na ovoj fotografiji? Na ovoj fotografiji se ne vidi demonja, ali tu je. Šta vidite na ovoj fotografiji? Slika govori hiljadu reči, ali ova bolje ne. Idemo, gospodo, šta vidite na ovoj fotografiji? Perišić prepričava svoj prvi pregled prostate. Ili mu se brat ženi, ili gleda pornić. Bože, dragi. Šta vidite na ovoj fotografiji? Ili gleda pornić na svadbi svog brata. Šta vidite na ovoj fotografiji? Ajde, slobodno, ajde. Prvi put sa tečom u podrumu, kolorizovano. Šta vidite na ovoj fotografiji? To je. Nepoznati gospodin gleda u grudi svoje sestre od tetke tokom vlaškog kola na svadbi u Adranima. Tako je! Šta vidite na ovoj fotografiji? Vođa kraljevačkih satanista tokom crne mise u Miločaju. Šta vidite na ovoj fotografiji? Aleksandru Perišiću Bugari zaplenili veštačku vilicu dok je pokušavao da se sa grupom igranata vrati sa nastupa u Plovdivu. Šta vidite na ovoj fotografiji? Vakciniši! Vakciniši! Ja ne bih dodavao ništa. Ne bih ništa dodavao. Da bi igra bila regularna do samog kraja, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada Bane iznose mikrofon! A mi igramo bajku. I evo konačno bajke, dugo nismo imali bajku u emisiji, nešto što radimo već 4 godine, samo za vas, i ovi momci su uporno loši u tome sve to vreme. Tako će verovatno biti i večeras. Gospodo, pošto nema publike, vi sami birate naslov svoje bajke. Može. Da li biste podelili sa nama koji je naslov vaše bajke? Može. Podeli bar. Može, Vučić i Makron u radnji Louis Vuitton. Dobro. Ne pesma, bajka. A tu ćemo, a? Tu ćemo. Dobro. Tako si rešio. Vučić i Makron u prodavnici Louis Vuitton, bajka. Bonsoir, mon ami, reče Makron Vučiću, blago mu staviši levu ruku na desno rame. Bonsoir, mon chéri, odgovorimo Vučić stavivši njegovu desnu ruku na Makronovo levo. Rame.
i kaže Macron Vučiću, ajde da ti pokažem nešto. Kaže Vučić, ne opet u podrum, ne opet u... Kaže, ne, podrum, jesi normalan, idem da ti pokažem jednu divnu radnju u centru Pariza. Kaže Vučić. Jao, dobro je, vodi me tamo, pošto vidi ovaj duks, čovječe, loš materijal, grebe me sa sve strane. Šta ima tamo da se kupi sve? A je li ima neka knjižara, pošto je već jedan poslepon? Ima knjižara, mon ami, rečemo Macron i stavimo ruku na rame. Hvala ti, ne... merci, mon chéri, rečemo Vučić i stavimo ruku, desnu ruku na levo rame. Kaže Vučić, a dobro, možda ipak podrum, a? Kaže, ne, vidjet ćeš ovaj Louis Vuitton, možda nikad nisi čuo, kaže, nikad čuo u životu, nisam, kaže, sjajna garderoba, kaže, a ko je, može tu neka naša domaćica da se ubaci, da plete, da otvorimo novo radno mesto? Kako ne bi mogla, može da recimo, plete nešto od kašmira, kaže, nemoj mi kašmir, treba posle sa Indicima i Pakistancima da njima priznajem nezavisnost, da se... Ali mi nikad nećemo priznati nikome nezavisnost, zato vodi ti mene u Louis Vuitton. Znam ja njega, on je sin od Louis V. Da, i tu ćemo se dogovoriti. Znači, ove naše žene mogu da rade neki Louis Pleton, kao čarape male, dok ono neće nešto. I na to njemu kaže Macron, le très joli ID, moj šeri. Kaže Vučić, izvinjavam se, ja zaista nisam daleko odmakao sa francuskim, učim kineski već 5 godina i tek sam tu počeo malo da hvatam o čemu se radi, francuski baš ne znam ni reč. Ako možete na srpskom, kaže Macron, ma nema frke breme, zajebavaj se, znam, ja srpski učim. Već 7 meseci. Bolje znam nego ono što je naučila hrvatski za 3 godine. Uglavnom, kaže, evo gospođa, može da ti, kaže, možemo probati jednu košulju, na primjer. I on gleda ovu košulju, wow, što je super, ima ovakve tapete kuće, sve isto, pa ovako ide non-stop u krug, LV, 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 LV. I oni tako sede, a Macron sedi u fotelji, gleda dok ove proba, uzme ovako, buče košulju, ovako nestane, i onda izađe sa košuljom ovako. Kako mi stoje, a Macron kao možda nešto malo užu strukom, kao misliš, kao slažem se. Slažem se, kaže Vučić, ali ima nešto s malo kraćim rukavima, ovi su mi nešto predali. Kaže, ne, nije problem, gospodine, to su rukavi koji mogu da se, mi ćemo njih lepo da ocepimo. Kaže on, to što je ocepljeno, ja to ne priznajem, to će uvek biti moje. Naše, to će uvek biti naše. Nego kada su već kod tih stvari, čuo sam da imate fantastične tašnice, ako bih mogao da pogledam, jer ja ne znam šta je taj Louis Vuitton, ali stalo mi spominju kao tašna, tašna, tašna. I kaže Macron, tašta? Znaš ti koliko moja žena ima godina, čuče, kakva crna tašta? Hvala, gospodo! Hvala! Gledamo rubriku Stigla mi pošta. Ljubimo je, ljubimo! E, dobro, pošto smo čuli najmlađi džingl u ovoj emisiji, vreme da odgledamo najstariju rubriku u ovoj emisiji, a to je rubrika Stigla mi pošta. Krećemo, naravno, od mesta broj 5. Sestro, ja ću ti pomognem. Ovako s menom ja i moj rođeni burazir. Samo što on mene uspeo da zadrži. Mesto broj 4. Go. Go. Ja nije razumela koncept, znaš. Da treba se ode preko šipke. Kao da u letu zašto. Javier Soto minor. Konačno jedna inteligentna fora koju smo razumeli. Da. Mesto broj 3. Šamac, plovi, rado. Ajmo, hop! Ali ovo je ne da ispusti limenku, znaš, piće. Dobro je. Gledamo mesto broj 2. Ja si zbunio, vidi ga. To je stao, brate. Šta bi ovo? I mesto broj 1. Pobednički video je poslala Lara Hun iz Subotice i ona je dobila Ice Watch sat. Draga Laro, evo ga satić.
stiže kod tebe u Suboticu. Ukoliko želite da budete deo najstarije rubrike u emisiji Večer s Ivanom Ivanovićem, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. A ostalo je još da pogledate reklame, što je užasno važno da bi mi mogli da finansiramo ove obskurne sadržaje koje emitujemo petkom uveče na Novoj S. Zabavljaće vas bend Ana Štajdohr, pevaće vam Ana Štajdohr. Ne zaboravite, ovo je bila epizoda u kojoj je bilo samo 16,27% politike. Definitivno sve što smo imali za vas večeras. Gledajte nas u ponedeljak na Novoj u 22. Laku noć, prijatno, uživajte u vikendu.